Ali ne prijiđi njemu to. Dobro. Ali stvarno, kaj mogu kad mi je internet, ono. Uostalom, i tak mi se to danas desilo u ovom istom meču. Baš tom istom, ono. Ono, sve mi se zamrznulo onak na, ne znam, nekih 10 sekundi i onda sam odjednom bio izvan kuće. Dobro, ovo je liki fakat, ne igra, neš previše dobro. Stvarno, ja bi uspio pobijediti samo da, ovaj, da mi se to nije desilo sa internetom. Da, i on tako da, realno, ja mu ne priznajem, ono, bilo šta da bilo, meni je ovak bilo na ekranu, tako da, eto. Kad smo već u meču, pa kad prije? Pa no, pusti me da uzmem sprej, a ti si ih već se pokupila. Daj beži brate, ja imam jedan sprej. Nije, imaš jedan sprej, ja nemam niti jedan, ali zato imam pusti. Dobar dan. Kaj dobar dan, da pogodim koristiš ono što sam ja ovaj, što sam ja jučer na što sam ja jučer našao. Ne, samo što sam vidio da si tamo bila, ma ne. Kaj bi ti to koristila, može se misliti. Samo da znaš u sljedeću otključeno vratu iz inata. Ma to, evo ga, okej. Okay. Znači živiš na brodu, priznaš da živiš na brodu. Nisi je dobio? Da, znam. Ja sam dobio sprej, jej. Ja isto i ključeva, i auto i motor. Ma je malo sutra. Da misliš da ima motor u ovoj igri? Kako motor? Pa imaš akumulator. Kaj ti to nije dovoljno. Ne, pravi motor za vožnju. Aha, a to, ja sam mislio onak kao motor, kao dio, na primjer, auta, ono. Evo te, ono, zadnju kuću. Možda nešto nađemo, neki džepni nož možda ili tako nešto, ali... Ah, to se teško nalazi, kažeš. Zadnja ladica, Tokiwoki, wow. A, nije zadnja ladica, ona je bila predzadnja, ovo je zadnja. O, vidi još jedan Tokiwoki. Ah. Želim ja Tokiwoki. Ma evo, slobodno, uđi u ovu kuću i eto. Odmah tamo kod onog kauča ti je. Pa vidim da se rodila na brodu, ovaj lik. Lik je promašio igricu. Fulao igricu, malo krivu igricu je upalio. A ovdje imaš zamku. I eto. E, nemoj da ti moram puknuti to oružje liste. Kada sam mi puknula kad je prošla? Ja sam joj rekao, nemoj da ti moram puknuti tu ružnu facu. A ne, stvarno, ružna je ono. Nije da čovjek na planeti Zemlje nije ružan, a sam tebe. Ej. Sram se. Povuci to. Neću. Ej, smiri se onda. Nemoj. Pa no uđi kroz vrata, e. Nožička! Pa dobro, okej, okay. Evo ti mapa. Hoću. I šta je u ovoj ladici? E, ništa. Ma ajde, miči mi se s puta. Di si to cilio? Pa da. Pa nemoj mene, šta mene hoćeš dirati, šta si mene diraju? Pucaj! Pa kaj si? Ja još onako čekao onak i gledam gdje ti je taj nož, vidi onak nemaš noža. Okej, ajde. Ono. A ono, ne bi bez veze puknuo. Zato sam čekao, a da ti možda odiš u neku kuću, ha? Lazinica jedna, nemaš noža, ne? Sram se. Kako možeš lagati? E, bazit ću petarde. E, kako možeš lagati da nemaš nože? Ili bilo šta? Već. Ne, pepo moja! Molim? Dark, future, light, future. Ne, future. Lik je napišao... Zaboravim. Lik je napisao... Future? Kako ima profesionalna za tebe? A, timeri. Imaju slična imena i... Jel da. E, Sinko, jer ti voli... Jer ti se sviđaju moje petarice, dođi ovdje da me pogledaš. Fuj, to je to, a tede. Ups! Aj, padne na pol. E, čije je to oružje? E, vidi, to je palica. Ne, to je moje, mrš, daj mi to.
Mrš ti. A baš pametno. Spašavaj svoju utakmicu. Ma ajde, molim te, daj dolazi do neke kuće, ja te neću spasiti, tak ne dođeš. Tu, sjedi mene. E, ima da mu koji... Ličić koji si shift. Li koristi shift možda, možda ne. Ne, ha, otkud je tako dobar shift? Ma je, daj molim te, za malo. E, bit ću Tommy, yes bro. Stvarno, o vidi. Ima da budeš Tomica. Jeste nazvali mog junaka Tommy? Da. Reći mi se na kreći, ne, ali izgleda da je. Malo ćeš trebati pričekat. Strpi se, kuti se žuri. Pa da ubijemo Jasona. Ha je, ubit ćemo, prije će on mene. Do you want some more? Sad se vrati u kuću i onako ubije me. To je si Tommy, mi Tommy, I'm Tommy. Ja Već požuri se. Pusti tu sjekiru, ja imat ćeš ono. Ono gdje sam. Ne, čekaj, trebam E, Liki je otišao do auta, Liki je otišao do auta. Ne, nije. Kak me zeznuo, Kak me zeznuo. Dobar je. Kak me zeznuo, Ja sam mislio da je Liko otišao, zapravo nije. Još sam vidio da si tamo svi kod auta. Sorry, ali trebaju mi tvoji sprejevi, okej? Okay? Ajde, držiš malo, dolazim. Nema šanse, li će izboriti shift. Ovaj svoj najjadniji, onda će me ubiti, je. Dođi, nemam što sam imam. Nemam niti ja, okej, ne znam niti di si. Ne ide si teleportirao do nekog, ne znam. Otišu e, vidim gdje, vidim gdje. Da, ali... Otići će sa svojim shiftom negdje. Ne, ide do auta. Aj, hvala Bogu, ja sam preživio. Da, dolazi vamo. Dođi. Karol, idemo napraviti. Ne, idemo popraviti ono. Kaj sad imamo popraviti? Ajmo pogledati moje kuća. Ajmo pogledati moje kuća, možda mu je tu gore. Čekaj, idem prvo oditi tamo, ja phone box, ja već. Ne, pa da ja još i umrem. E, ovo spray ili ključeve? Ne mogu ništa. Okej, ova tu je uzela ključeve, daj ti molim te uzmi spray, dođi. Tu, daj, vrati se. Ne mogu, nemam mjesta. Dobro, okej, onda. A gdje je za popraviti uopće? Ne znam, pa ne znam niti gdje ste našli. E, ovdje me lik dočekao, ovdje imate akumulator, to vam nisam označio jer me lik lovio. E, daj me štiti, ja idem do njegove kuće, tak da ono... Čekaj, ste mnogo da se napravim. E, lik je već došao. E, hoćemo se zamijeniti, ti palicu i ja pušku. Ili ne, ajmo ovako. Ne, molim te. Okej, okay, idemo se požurit. Makar znam da nas sigurno gleda. E, mislim da mu tu nije kuća. Nemoj potrošiti cijelu stamina, koliko ti je preostalo? Ma, manje od pola. I meni isto. E, lik ide do nas, koristi onaj svoj spori shift. Pazi, ide do nas, tu je blizu. Di je? E, vidim ga, lovi ovu liku. To, bravo, udarila ga je. Ovdje mu nije kuća, trebamo onda otići tamo skroz dolje. A kaj si ti htjela popraviti? A trebamo naći ključeve. Ne, trebamo... E, treba nam benzin. Ne, ja sam zapravo da je lik u rejžu. Ne. O, sad je. Ja sam mislio da je, pošto onak... Sad sam je tu izdao malo upalno. E, daj, idemo do najbliže kuće, okej? Okay? Ti imaš nož, tak da ja ću sprintati. Pazi, šip koristi. Znam. Ići će do one ženske, tamo. Ranjena je, a ne. Daj, spasi ju, pukni, ja imam spreve za nju. Nije ranjena. Nije. Ma daj, ajde, miči mi se. Evo ga na. Sad će oni stisnuti dik, stati na zamku, tako da. Kao što sam i rekao. Ne, sad neću moći pobjeći zbog toga što ste svi tu. Daj ga, molim te, sad ga pukni, ne ubiti. Nemoj. Mene lovi. Dođi. E, mene ne, lovi. Ne, skoro sam Nemoj pucati, je. Dobro, živ sam. Lik me udario, je. Daj, ulazite ovdje. A ova pametna, onako, samo uskoči unutra, onako.
Isuse, tamo sam ušla, si vidio to? Ja sam ga tamo napavio. Dede, pomakni se, ne mogu onako. Daj monte, evo ti puška, daj monte. O, ajme. Ali imaš jedan udarac, tako ono, možda dva. Aj, požuri se. Gledaj, vidiš da sad pak mene lovi. Tebe lovi, Jer neko će tu nastraviti, jel? No, kaj ti sad trebaš? Kaj ti treba ta, kak se zove? A mislim da će mene... Sigurnije se osjećam. Bravo. Daj da dečku prestani. Daj, tu dođi, potrošit ćeš cijelu staminu. Samo dođi. Dođi ovdje i zatvori vrata, molim te. Nemoj se sakriti ispod kreveta, hvala. Došao. Ovo, ja sam htio dobiti. Ajde, imaš spray. Otišao. Teleportirao se, imam spray, da. A ne, sad ću ovo crknuti, žao mi. Daj. Ne, male nožiće, ček, sad ću ja popraviti. Aha, znači našli ste. E, ja imam spray za nju. Ja dolazim. Ajde, zovi, ne. A ne, nije ranjena, gled. A ne, neće nam dati da potravimo. Gle, stavio je zamku. Stavio je zamku. Kod mene je. E, nemoj zatvarat vrata. Hvala ti. Neću mislim da će mi otvorit. Pitno će ići, da. Mene je skoro dobro. A taj, ne mogu s ovom tu se motati. Da, znam, to i meni smeta kad nije tu neki igrač. Koliko staminice imaš, a? Ma, brate, te volim. Daj onda rađe stani. Daj! Sorry, da ga puknem ili ne, brzo reći. Pukni ga, brzo. Dobre. Još da mislim da sam promašio. Nemam stamine više, adios. Adios. Ja mu zatvorio vrata. I tam vrata sam mu zatvorio. E, ja sam uzemo sveku. A ne, idete za mene. Ne, zaglavila sam se. E, pazi, prvi si. Ja trebam kroz razbijem prozor jer nam stane. O, ne, sad pak mene. Ne. E, mene nije niti vidio. Kako? Ne. Dobro, živa si. E, koliko spreva imaš ili šta već? Ma, jedan. Jedan, okej, ja imam dva. Skoro mi je povesno. Gle, čeka nas. A ne, sad će iskoristiti shift. Pazi, koristi shift. Ne, da ih sprejaju. Ja ću. Koristi shift, budi blizu. Tu, daj vodi tamo već kad si htjela. E, tu je lik, kod mene. Gle, to vam došao onak tu. E, nemoj ići kroz prozor. Jednak imaš više od... Ovo, manje od pol stamina. Nemam, brate, više potrošilo. Ne, onda ne znam, onda bježi, ajde. A daj, to nam ga udarit. A tamo ne prestaj sad da izlađi se, bravo. Već mi se da te budite utrebaši u dolom. A, nemoj. Nam stane na dobre. Tamo ne kod mene. Da, mene lovi. Za malo. Tebe lovi, ili koga već. Ne, ovu tu neku. Dobro je. A zašto mi ga dovodiš, kurvo, jedna raspala? Evo ćemo mi do kuće. Sad čekaj, ne mogu, trebam u kuću uskočit. Pa di ste vi otišli? Ne, zašto sam nas trkli s prozora? A mene ono ostavili, wow. Da. Pa dobro, barem me niste ostavili, česno. Sve će li stisnuti ili neće? A neće. Oće, neće. Kako me nije vidio? A je, vidio me. E, mene će. Lovi. Neće. Mene lovi. Ili ovu drugu. Ne, ovu lovi. E, idemo mu do kuće, ajde sad. E, imam puno stamina. Da, super, ja imam skoro cijelu. Reci mi kad dođeš na negdje oko 20% stamina.
umrla, ne idi. Stani. Ovo sad mi se spora puni, daj nemoj se micat. Sad će dođe do nas. E, vidiš. Koliko imaš, 1.5. Čekaj, stani. 4, 3, 2, 1, sad, kreni. Da. Imam puno stamina, tako da imam lagano. Okej. Ovi će nas ovaj ima udarit. E, ajmo do kuće. Jesi ti postavila, ovdje si trebala postaviti zamku, a nisi. To znam. Ja sam ju isto mogu postaviti, ali nisam. Aj, uđi unutra, požuri se. Dobre. Ne, znao sam da će... Dobro, nije razbio. Naravno da je. Ide do tebe, čudno. Jel ja sada meni ovu zamku? Da. Ne! Čekaj, jer tu ima zamke, nema. Jo, već mislim onako da si rekao da tu ima zamke. Onako, pa da ti ne možeš nigdje povijeći. A mene lovi, je. A šta radiš to? Ne znam, daj bježi. Da idi do sljedeće kuće, jesi tamo postavila zamku, nisi. Paži, mene lovi, dobro. Adios. Da, ići će do tebe, čudno. Mogu da ti ići do mene? Gledaj, proći, cijeli meč. E, nešto koristi, dišti, daj uđenu. Stoji u mjestu, bez briga, stoji u mjestu. Ne, dobro, ja sam već mislim nakon dođi do tebe. Ne. Sad nek malo tebe. Za malo. Je da, sad malo tebe, ali hvala ti. Dođer sam se čurila, dođer. Gdje? E sad će malo zeznuo. Ne, nije se zeznuo, ajme. Daj, ajde, kad uvijek stalno udara se svojim ovdjem. Gledo, ne mogu niti ući u kuću. Ma već je ušao ovdje, daj ajde. E, uspio sam ga zeznuti nekako, ne znam, nisam niti gledao. A da mi sad pustiš u kuću? Naravno, pusti. Pa kaj ti izvodiš, gle ovo. Ne! E, ja sam te malo spasio. Nam spray, brate, nije cool. Ja sam te malo spasio, ajde. A nam spray. E, sad si pak teleportirao. Ja imam spray, jer ti treba. Da. E, koristi shift. Brzo. Uzmi. Brzo uzmi. Iskoristi ga, zašto i mene udari, ja mislim. Hvala ti. Da, okej. Ček malo, daj da uzmem onaj, di je, tu je flare gun. Ne, to, jes. Idemo mu do kuće onaka, ali polako, nemoj odmah sprintat. Pazi da te ne bi udario. Samo uvodi to negdje blizu. Sad zamisli da ga još više mogu ubiti. Mene lovi. Koristi shift. Dobro, zeznuo sam. E, dođi do mene, daj se malo približi. Ne, brate, pola stamina. Da, znam, ja imam mrvicu više. Ali ide na mene, zbog toga. Ide na tebe. Ja, u osnovu, jer ti imaš nož. Da. Ma je, pa odlično za tebe. A ti ne bi malo onak tu došla. A kak preći stamina puši? Da, znam, ne. Meni je sad preostalo pola. Daj požuri se, jer imaš tu sjekiru. A da, rekao sam ti da se požuriš, a ti se ne bi požurila, ono. A daj, koliko još minuta? Pa šta misliš? Pa manje od 2 minute. Odnosno manje od 1 minute. A ne, manje od 2 minute. Minuta je 25 sekunde. Ma no, ajde, preživit ćeš. A ne mogu, brate, nemam staminu. Popali ga. Evo, vidiš, ponekad će ti uspjeti, ponekad neće. Kaj, i tebe? A ne, sad smo zaglavili, sad trebamo izaći.